Da, lepo. Jelena i Mira Zjalić, dobro da. Jutro, dobro mi došle. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Hvala na pozivu. Jeste često u Srbiji ili imate prilike da dođete u Srbiju? Vi ste iz Okučana mi dolazite? Nisam baš dugo bili, mada ima recimo rodbine ovdje koji su izbjegli. Da, uže rodbine. Miro, šta smo ovo čuli? Ovo je jedna stara pesma, ali tako? Da. Kako se zove? Što ono bruji... Šta to bruji? Sto polje zvonce. Da. To je jedna lepa stara pesma, stara, ali tako? Da. Ona se peva tamo u Okučanima, da, se pevala, ali da, tako? Da. Negujete tu narodnu srpsku tradiciju. Više tu izvornu, da staru pjesmu njegujemo, da. Koliko pesama znate, jel se zna? Imam. Pa puno ima stari pjesama. Kopački, vetelački, svakakvi ima. Neka što su stari pjevali, tata, recimo. Tata i moj djedi, da, to da. Su svi pjevali tako. Ja sam naslijedila od nje. Da. A kako pamtite sve te pesme? Se to nešto piše? Dobro, ja pišem, recimo, da. Kako naš narod živi u Okučanima? Pa znate kako postoji je. Postoji udruženje ili tako? Pa da, kažem, postoji Srpsko kulturno društvo Prosvjeta Okučani, pododbor Okučani. Mi smo članovi, ja sam recimo, imamo izvornu grupu i nešto folklora, mada to pretežno stare populacije, pa tako onda izvodimo prema mogućnostima. Da, a narod inače, znate da je što se tiče ekonomska situacija teška, ovi mladi nemaju, što ima malo mladih, teško je za zaposlenje, ovi stari imaju nešto penzije i tako. Kako vi, Miro, provodite svoje penzionerski dan? Da, postavljam. Na penziju, da. Pa eto, malo šta ću, nemamo tam sve zaraslo, kod nas šta slabo, sad nema više ni svinja, ni mare, nekad je bilo goveda, dosta svega bila, sad šta malo. Držimo tak nekad ranim smok i eto, zaraslo, divje svinje, pojedoše sve, ne možeš ni kukuruz, ništa. Dobro, sve onda zaraslo, vas dve kad vam je teško, a vi onda zapevate. Zapevamo, da. Idemo svake nedelje, imamo probu da u Okučanima imamo svoje prostore, da. Gledalci mogu da vas pogledaju i na YouTube-u, tako sam vas i ja zapazio. Jel pevate, šta još pevate, koje se još pesme pevaju? To imamo mi. Jel vežbate često vas dve? Da. O, pa mi uvijek i kod nas u kući, ona ima harmoniku, ja i ona pjevam uvijek. Da. Kada ona da. Jelena, od koga ste vi nasledili tar sviranja i pevanja? Pa ja malo inače sviram, da, malo sviram, da, a inače više pjevam, da. Moje tata pjeva, sva rodbina, svi pjevam. A, svi su muzički. Prirodno, svi, da. Otac je pjevao njen i tako. Imate zanimljivu harmoniku, pretpostavljam da je stara. Od kada je? Jeste zna? Pa ne znam. Ali je jako stara i zanimljiva. Da. Hoćemo da čujemo još jedan. Bećarac je u pitanju, ili tako? Može bećarac. Ajde, izvolite. Izvolite. Okučani selo pokraj pruge, uvijek pjesma nikad nema tuge.
Lepo, koliko ostanete u Srbiji još? Ostajemo još sutra. Ne. I onda se vraćate. Da, imamo tu neko zavičajno udruženje Slavonaca, imamo ovaj, oni imaju tu nešto pređu, neku zabavu, pa još sutra na večer. A danas imamo Kruše dolu isto, nekakva smotra, pa smo poznani smo tu kao... Vidjet ćemo se kasnije. Da. Na Fruškoj gori. Da, važi. E, kako provodite slobodno vreme? Stalno pevate ili... Pa ne, pa ja sam isto recimo nezaposlena, ona je u penziji, imamo nešto malo tako bašte, malo... Znači, ni u Hrvatskoj nije baš sjajna situacija. Pa nije. Ekonomska situacija, kao i svagdje ovaj... Miro, je li vas kjerka sluša? Sluša, da. Dobro, dobro je. Ili ja nju slušam nekada. Dobro je, samo uzajemno da se dopunjujete. A kada vam je teško, vi lepo zapevate, pa nekako ta muka i prođe. Da. E, hvala što ste bile moje gošće. Hvala. Želim vam dobro zdravlje. Da. Dođite mi opet kada ste u Srbiji da malo uveselimo naš narod, a naročito Slavonce koji žale za rodnom grudom i koji baš nisu u prilici da doći do Hrvatske. Da. Hvala lepo, sve najbolje. Da. I vama, hvala isto vama. Da.